Na 5 običnih pitanja odgovara diplomirani farmaceut Stevan Šukljević, zamenik direktora apotekarske ustanove Požarevac. Prva asocijacija na Požarevac. Na Požarevac, Bambi, fabrika Bambi. Zašto? Zato što pravi prepoznatljiv keks koji je u svetu poznat, ovaj plazma keks, sve ovo drugo ne računam uopšte, ali ono što je karakteristično je kada te neko pita odakle si, ti kažeš iz Požarevca, to je grad u kome se pravi plazma keks i moja kuma imala jednu uzrečicu koja kaže volim ovaj grad zato što uvek miriše na kolače. Omiljeni deo grada. Omiljeni deo grada, volim da prošetam ulicom Bože Dimitrijevića. Ona je nekako, ona je ulica u centru grada, ali čini mi se da donosi neki mir. Ja se nadam samo i da će ono drveće koje je posađeno da što pre poraste, da bi bili zaštićeni i od sunca leti i od kiše tokom jeseni i snega zimi. Omiljeno jelo. Omiljeno jelo, škembić. Omiljeno piće? Voda. Zašto baš voda? Ja alkohol skoro da ne pijem uopšte, a ovi drugi, da ih nazovem sintetički sokovi, su mi mnogo slatki. Zvezda ili Partizan? Zvezda. Zašto? Pa ima mnogo razloga, tako da za Crvenu zvezdu navijam od malena i jednostavno i pre onoga što je Zvezda postala kasnije, činjenica da Zvezda ima sada svojih problema, ali se nadam da će izaći iz toga. Ali Zvezda, uvijek Zvezda.